Stara izreka kaže čovek se uči dok je živ, ali ipak je najbolje kada se na vreme od malih nogu steknu prave i zdrave navike. Mališani zemunskog vrtića Abafi počeli su na vreme. Oni se kroz projekat Mali kuvari informišu i stiču znanja o zdravoj hrani, pripremanju ukusnih jela, serviranju, seckanju. Ovim projektom deca se stimulišu da se zdravije hrane, da budu samostalnija, kreativnija i preduzimljivija. A ono što mi ovde pokušavamo da ih naučimo i što pokušavamo da im objasnimo, jeste da za sve to postoje ti zdravi izbori i mi smo tu da ih kroz te zanimljive radionice dovedemo do toga da oni počnu da biraju zdravije stvari, dakle da požele da probaju brokoli recimo, da požele da probaju spanać, da požele da umesto pice sami naprave nešto. Dakle, to je nešto što mi ovde pokušavamo i što za sada, onako moram priznati, jako, jako lepo ide, ima jako lep odziv. Toga dana na meniju su bile špagete, a za desert voće. Mališani su aktivno učestvovali u pripremi glavnog jela i svako je želeo da da svoj doprinos. Seckali su se paradajz, paprika, luk, a usput su pažljivo slušali kuvara Marka, koji im je delio korisne savete i pričao zanimljive priče. A inače je testeninu doneo jedan italijanski istraživač u srednjem veku iz Kine. Da, jako daleko je došao taj recept do nas. Deci je toliko zabavno u kuhinji da niko ni jednog trenutka nije poželeo da izađe napolje na sneg. Svako se trudio da pokaže kako ume da pomogne u pripremi jela ili postavi sto. I naravno, svi su želeli da se pred kamerom pohvale šta su do sad naučili. Ja sam naučila da treba da se čisto drži higijena i da moramo da se zdravo hranimo da bi što više ostali živi i da bi bili što više zdravi. Ja mogu da sećam dobro sa rukama, da pazimo i sećam sa viškom. I ja sve znam. Naučila sam kako da držim nož i uživam kada sam sa malim kuvarima i stvarno osjećam se dobro, samo to želim da kažem. Učila sam da moraš da, moraš da paziš prstiće kad seckaš da se ne posečeš. A šta si naučila o zdravoj hrani? Pa da zdrava hrana mnogo više treba da se jede od one nezdrave, da se ne bi razbolali. A šta si probao ovde što nisi pre jeo? Ove špagete. I? Pa dobre su, obožavam ih sad, to je meni broj jedan. Nije nam bila potrebna potvrda, jer i sami smo se uverili, ali svi su nam rekli da deca veoma vole kada imaju čas kod malih kuvara. Glavni što su špagete, od toga još nismo odmakli, ali smo se zato potrudili da u tim špagetama nađemo ono što je najzdravije. Dakle, od semenke paradajza do soka paradajza na najprirodniji, najbolji mogući način, uz dodatak začina koje su sami sadili. Dakle, imaju to iskustvo da začini poboljšavaju ukus hrane, da ne moramo da dodajemo neke druge stvari koje nisu zdrave. Znate i sami da deca izbjegavaju ono što se recimo kod kuće malo sprema, spanać ili neke druge, nešto drugo povrće što deca nisu navikla, mi to jako brzo pretvorimo u jako ukusan obrok, tako da sve više i više dece koje jedu sve. I naravno, glavno jelo i desert dobili su novogodišnji izgled. Špagete su postale Deda Mraz, a mandarine, kivi, suve šljive, jabuke, bundeve pretvorili su se u jelku. Mali kuvari su čaš završili sa najvišim ocenama i svima šalju vesele pozdrave za zdraviju 2015.